Dobar dan, dobrodošli u novi video. Mjesec dana nisam bio tu. Radili smo Himaroid show subotu, da, danas je ponedjeljak. Čisto je to malo da vidimo što se dešavalo ovih mjesec dana. Žohar nije šef. Žohar nije bio tu. Ćao, ćao. Gile je šef. On će i ostati šef. Do kraja ovog gradilišta. Buljaši! Gdje ste buljaši? To se čuje, to je kao muzika, ne? Pa sam, otkud ti, ne, to je Lili. Otkud ti, brate moj? Hoće da radi. Što da radi? Da sadi kol. Trči to. A, Johnny. Da sadi kol. Da krade kukuruz. Ja ne uzet ću 100 komada. Sin je rekao, kad kradeš prvo, kradeš na 10 komada, pa onda kako vidiš da prolazi, onda... Ne, kradeš koliko možda nosiš, brate, ne da se vraćaš pa to da te uhvati u krađi, razumiš ti ne? Mora koristiš mozak, brate. Tako je. Da, znaš. Nego neko je pišao ovdje, smrdi mi nešto na pišačku. Evo ga, fizikalac. Izlazi. Sad si usto, sine. Ima u mrtvačku boju, znaš, u bledu, brate. Moram kod lekara da ode pod hip. Mislim da si ima nešto nije u redu. Brate, možda ima problema sa šećerom. Misliš da je jetra pukla? Do čega misliš to? Ima tekućinu, onaj proliv, povraćanje. Ovdje oteko, ako na stranu. Mora privatno da se vodi pod hitom. Tako, on neće biti dobrovoljno, sam sigurno, mora da strpamo... Koliko je te pregled? Da skupimo svi pare pomalo pa da ga vedemo. A što kad on neće ide sve? Mora da ide, brate. U auto i odvezemo... Bojitno! Strpamo u auto, zakažemo privatno negdje i vidimo... Tu ja sam to pričao davno još za njega. Da bi trebao dođe kod lekara da se pregleda da malo. Možemo da pozdravimo ovo dečka što nam dobro ide. Dobro, može koga, ajde čuj. Jedan veliki pozdrav za Safeta iz Belgije, sinoć bio dečka ovdje, dao 2000 dinara za piće. Dobro, imate sveko donos nekoga? Imamo još ovdje video napisano. Arem i Radina Pikas. Dali su 2000 i Dragan i Zorica Miljarjović. Iz Bečke, da. Dobro, jeste podelili to pošteno? To smo juče, a 2000 su kod mene. Dobro, htio da se mešam u vaš posao. Da. E tako, Džani? Ono 4000 juče smo potrošili, kupili smo piće, jedlo, ono, cigare. Neko paja ti ga, te? Ja mislim da je Žohar ovo uništilo što nije bio tu 15 dana, da ste ga totalno razbili. Nije samo to. Jeste, jeste. To ranije. On se userao svako jutro već godinu dana pa se svaki dan ovako. Ne može da stegne bulju da izdrži. Odavde do tu. Pa nije ne godinu. Samo možda. Ne, ali izgleda loše, ali kad sam u subotu došao, loše izgleda, brate. Bukvalno se gasio. Šala se, tam si ovo ozbiljno, čovjek je... Ovo je ozbiljno. I neće sam da ode, to je zimu veće da šta? Piće. I kupi nam piće da pijemo sada, idemo nakon na gadalište sada. Ovo šta pije? Ja ću vodu, brate, Rosu. Vodu, brate. Ladnu, litar i po. Žohi! E, kenjaš ti ne? Da. Mogu da uđem? Kenjam. Ja mogu da uđem, kažem. Smrdi onda. Nema vese. Ali brate, opet si poraću zeleno, gled. Čuto. Da ti možeš kod lekara da ideš, sve. Ti se ne napravi. Ajde, idem da kenem, bre. Pa kenje, ko ti brani, sine. Ajde, ladno. Ali bez te branice, sine, možeš kod lekara da odeš. Ajde, kad budeš završio sa strani... Šta piješ ti? Rosu, litar i po, sine. Dobro. Znači, jedna, dve, tri, četiri, Johnny Sokove. Tako je. I Akije. Nego, brate, slušaj, nismo onaj dan pričali o vezi Duksa, brate. To moramo tu da završimo, i fanove stvarno to zanima i oni traže sankcije, ali ovaj... Ali ajde da bude sankcija to da više ako se desi tako nešto, da taj ko budu tu radio da napušte produkciju. Je to dogovoreno? Ako se desi neki vid nasilja ovdje. Brate, ja sam za uvek za... Jer mislim da nije u redu da se tu dešava ovdje, me razumete? Svi smo mi zajedno ovdje. Družimo se, razumimo se novo i da se vi tamo ambasate između sebe, to ne može ovdje. Znači, bilo koji vid nasilja, nogu dupe, kogod uradi. Normalno. Da li uradio to Ljili, da li uradio Gile. Brate, mi jedemo, pijemo ovdje sve. Možemo da jedemo govno sa usta, a sa ruke nema, brate. Nema ruke. Samo ustima se. Slušaj, ja, svoj da ti kažem, ja ne volim ni Uku, ni Melita, nikog. Mi smo svi ovdje jedan tim koji radimo, koji zarađujemo svi. Mi moramo da budemo jedan za sve. Ćao, dođenje. Šta bi ja sad udario Gileta da se napijem, jer udara Miloša? Koliko puta prebacio Miloš? Koliko puta tražio batine? Ali ne, ali opet mi zajedno se zajebavamo. Da, brate.
Ja mislim da to je, da svi bismo završili, stvarno to je sankcije ljudima, ali ti iskreno ti kažem. Znači, baš kad smo svi imali Kemeroj show, opomenuli su me njih više, ali eto, čisto da naglasim da će sljedeći put, ako se tako nešto desi, biti likvidacija. Mora tako. Kakav god je Dux, vi ste pristali da on bude ovdje, nisam ja pristao. A svi koliko se puta zajebavam ja s njim, sustav. Da. Kažem, zajedno. Nemoj se zajebavaš samo ovo, ali ja se zajebavam posle, znaš, ali nema tuče, nema ništa, brat. Nema, brat. Sad čekaj će muku da nese piće, ovaj da povraći idemo, ali prvo da se vratimo na ovu priču isto, da je Gile i dalje šef na gradilištu. Dok se ovo gradilište ne završi, Gile je šef. Dok je ovaj projekat. Tako, ovaj projekat. Kada budemo prešli na sljedeći projekat, ide glasanje. Ja ću da nominujem. Meni je iskreno, brate, za nominaciju je da bude šef Melit. Žohara neću da nominujem, neću ni Gileta. Tebe neću, ti si mnogo vredan, treba mi još jedan, brate. Ili Pirke. Od vas dvojice neko će biti šef sljedećeg gradilišta, sljedećeg projekta. Može, to pošteno? To je velika odgovornost. Evo, Žohar je izgurao 2-3 gradilišta, bilo je savršeno. Gile je uletao na kraju, odradit ćemo posao. Ali Gile iskreno, on može da vodi priču ko šta radi, ali Gile ne zna trebuje materijal, Gile ne zna najosnovnije stvari na gradilištu. Je tako? Treba, tu nije samo materijal, treba da zna dimenzije svega, da ima opisano, da... Gile ne zna da koristi metar, brate, ja pričam iskreno. Nema ništa po tebi, Gile, me razumiješ? Ne, razumijem. Možemo da se mi isprdamo, ali mi radimo projekat. Kad se ode po materijal... Znači, treba iskustvo neko. Po rada, da se ne češeš po glavi, nego da imaš u svesti zapisanu dimenziju prozora. Jesi vi slažete da se Melit i Pirke kandiduju na sljedećem projektu i ko bude izglasan, trajeće glasanje dva dana? Može i Miloš. Ne, Miloš ispada više iz uloge šefa. Ni direktor. Nemoj će umjeti. On je sad električar, vodoelektro. Vratio se na početak. Ako čuje neđe da dođe u gradilište. Kako ide pesma? Vodoelektro Miloš Đukić sad. Na to se vratio na početak. Vrata, ako čuje neđe da dođe u gradilište. Pa ne, mora da dođe. Nema šta sine, gotovo, kraj sine. To je rešeno, mora tako. Ovaj projekat mora da... Mora da završava struju da reši to. Gile, šef si do kraja ovog projekta. Sljedeći projekat ide glasanje Melit ili Pirke. Menjamo malo. Odrađuje se odličan posao. Zadovoljan sam. Ali, kad bude krenulo stvarno da se radi na projektu, treba nam neko znanje. Da, istina. Možemo da se mi zezamo i sprdamo ovako, ali znanje je na prvom mjestu i moranje. Da, što kad se mora, nije teško voditi. Inače, ima nešto ovako novo, je se desilo nešto novo? Pirke je zvao, stiže u Pirke. Znam da kasnije, rekao mi. Ništa, bravo. Kako ste prošli sa Prskom ovih mjesec dana? Dobre. Da li ste imali neke, da imate neke primjedbe, da li imate neki... Više se radi. Nema kod njega, radimo 10 do 2, radimo do 4 do 4, ne. To je dobro. Znači, trpanje je bilo. A brate, nije trpanje, nego radno vrijeme od 7 do 5, brate. Dobro, ali mislim, pazi, ja imam prema vama dogovor takav da radimo po satu, ja plaćam po satu. Ma nema problema, tako, brate, kako ja ispoštujem svoje, ali vi u većini slučajeva ne ispoštujete svoje, ali nema veze. Ja sam opet zadovoljen. A ja, ti to. Opa! Stižaj. Hvala. Hvala. Johnny, kako na poslu, Johnny? Ima nešto novo, brat. Evo, kupio sam motor, evo dugo. Htio sam baš da pitam, hvala ti, brat. Htio sam baš da pitam, čiji je to motor, brat? Kupio sam ja. Hyundai sam, ja? Da, u stvari, ukrao sam. Dove se! Baš da, ako kaže da sam kupio, će kaže da sam ukrao. Evo, ima koji će stvarno da poveri u sve. Pa ne, bre, pa kupio sam, ko će da ukrade život. Ovaj Hyundai, to sam kupio od Bajramo, znaš ovaj kopija? Znam. Kaže, ujko imam, kaže, motorku, kaže, neće nešto da pale. Ako daj da vidim, kaže, on pale, a neće da stoje u gas. Imamo još 1100. Dobro, to već ja zapićenje. Da, i gledam. I ja uzem kući, čistim sprečicu, palim, on radi, gasi se. I ovdje ima jedan šraf, ler gas. I ja samo mu povećao malo, radi ko sad. Znači, dok komu si dao njega, 20 evra? 50. Pa dobro si mu dao. Dobro si prošao. 20.000 polova. Pa da. Pa treba, brate, kad idemo da radimo. Treba. Nego danas što radimo, ajde pričamo da vidimo o tome, završimo tu temu. Gipsane ploče da se postave na plafon. E, imate materijal, kupljeno je sve. Imam 2,5 ili 3 ploče, ne znam tačno. Koliko ti treba? Treba će još 3 sigurno. Znači moramo da ovamo da... Ispuna će trebati... To bi trebao šef, sine, šefe! Ima pisanje. Ajde, priči da će. Ima 3 gisme sa mrežica, ispuna je 1 komada, gispanje pločne 3 komada, pločne table treba, ja? Pa to je to, ploče gipsa na gozda. I traka za ispunu, jednog kabla, Miroš mora da završi struju. Dobro, tu kupit ćemo sve vamo gore, uopće. Da. Koliko još imamo dana tamo kod decima da radimo? Pa da zapnemo, koliko da radimo? Ali kažemo do kraja nedelje da ga finiširamo sve, a možda manje.
Jeste sigurni to? Da. Može do petak sigurno. Što danas ti radiš tamo? Unutra hodnik da izgletujem, da završim one, ima neke lajsne unutra u hodnik da završim, da ustane samo posle dao na šmiglam i da krećem. Dobro, melit? Noći. U WC-u si dalje. Dobro, ko ide s nama danas? Uka ide, ne ide danas, znam. Ide. Hm? Ide Šuka, dobro. Ide. I Pirke. I Pirke ide. Znači ide Žohar, ide Pirke. E, a Pirke ima da radi, odneo sam jučer ja cigle u plac. Ima ovdje cement, ima malo više od pola čaka. Treba da zide ono između. Znaš da mi ide onaj trafo? Dobro. To, rekao prsto da. Uzmemo pola čaka, kreće isto. Da, uzeti. Dobro, imamo mi tu nešto materijale, sve otišlo. Vidimo što otišlo materijale sve. Ima, brate. Čekaj, radi se to. Radi. Šta treba da se nosi danas? Treba mi jedan džak lepak. Dobro, koliko ostalo je džaka lepka? Ima jedan, 5-6. Dobro, znači da, uglavnom smo potrošili skoro sve. Sve, brate moj. Hvala puno, bratu. Nevena Leskovac, hvala, brate. Materijal ti je dobar, brate. Samo ko hoće da laže, brate. Materijal ti je puca, brate. Pogotovo gled, brate. Gled ti je kao Pavlaka, majke. Master. Brate, slušaj, da mi je ruka 3 metra, ovdje ruka u 3 metra. Baš dobro, lepak je dobar. Dobro, Žoharu. Evo, pričali smo malo prije tome, znači Gile će biti šef do kraja ovog projekta. Na sljedećem projektu ide nominacija za novog šefa projekta, razumeš? Dobro. I tako ćemo da se menjamo i da vidimo ko je na kraju najbolji šef. Ali bit će nominovani Melit i Pirke, ti nećeš da znaš. A, kaži mi, je li sad on direktor ili? Ne, on je vodo elektra, Žoha. E, nemoj više da mi kažu TikTok da sam direktor. E, dogovoreno, Žohi. E, pristaješ na uslove? Moram. Idem da uzmem pivca. Ajde, da ne bude posle problema, molim te. Johnny, ja jero, Johnny! Treba pogodimo treba? Tamo. Slušajte, ajde da se popakujemo i bežimo, može? Brate, mi uzeli brate crvenu ili bjelu? Bjelu je poslao, brate. Ste sigurni? Dobre, šta god je poslao, dobro je, brate. Pa dobro ispalo. E, ali sad vidiš prednju stranu i ovo, ja znam zbog čega. Znači gotova je fasada, da kažemo. Pa da. Ostalo mi malo pozadije, ali to neću danas, vrućina, brate, će se izgori, brate. Dobro. Lili, ajde ovate se postoji ti, ajde. Što? Ajmo, Lili, ima zabušavač, Lili. Ti čuo? Ajmo. Pa što ima Pirke, gdje si ti, brate moj? Hm? Gdje si bio? U Gradištu. Kod djevojke, a? Da. Kako si prošao? Do, super, bio malo na jezeru, malo na Dunav. Jesi se kupao, brate? Jes. Jes. Jesi plakao mačora? Jes. Pirke. Šta da zidam ovo? Da. A nisi u delu, brate? Ti si u ovaj... Ima veziš, da. Kako će da radiš to, mislim? Eko, kako. Ajmoj, brate. Evo si kesu neku sa... A dobro, vidiš sa puta. Evo vidiš prednja strana kako sam uradio. Je li dobro? Je dobro. E, zašto? Evo, sad ću ja da pričam, pa onda svi nek pričaju pomalo. Ladovina ovdje. Mogu sam znači da radim polako, a da mi bude lepo. A tamo u 37 stepeni, ja sam radio po 15-20 minuta i trčim ovdje u lat, je li tako Pirke? Tako je. I ne možeš ti u tu temperaturu da izdržiš 2 sata, da, samo da radiš, a da bude... Ajde vidimo što ću da izdem. Ajmo. Brate, dobro ste skockali ovo, znaš. Mislim, nije loše... I dobro ste i stazu uradili, i smo krivati besim je staza ovo, brate. Prcko je bio majster. Je Prcko bio majster za staza, pa dobro. Do pola sam je zvuko, a od pola ona. Nema veze. A od pola ti ga on zavuko, što bi rekao. Da, evo vidim. A ovo sam ja krega. Ej, dobro je žica, ta manje žica legla ovo ovdje. Pa da. A duplu smo stavili, znaš? Duplu? Pa da, pa vidi da je duplu. A jeste. Nastav, vidim nastav. Pa ima i mjesto ovdje da prođe, vidiš, lepo. Dobro, i ovaj si uradio ovaj, što si, niste bu belo ovo da farbaš cijeli, brate. Pa i Prsko kaže o farbaš, kaže kup. A nisi trebalo, da veze, ajde. Jao, baš. Leti. Evo vidim šta fale, jel fale nešto? Super ispalo ovo, brate. Jesa, brate. Lili, ostavi kukuruz, nije re... Vidiš sad, piku je to plato. Ajde, zdrži 10 minuta. Mora se farba obisati. Pa da, ali gledaj sad, ovdje moram da uradim sad, da lepim sirupor, mrežicu, i da uradim drugu ruku ovdje gore, ćao. Brate, dobro ispalo ovo, brate. Znači, ostavi se katki sa mrežom ovdje. Sve mreže, ne, ima mreža za sve. Dobro, dok radite stubove? A, dobro, to nećemo sad. A dok, gdje ćete baviti šipke? Od kući ću dobro? Imam, da, imam još 20 komada. Dok radiš, do kraja tamo ili? Ali uradit ću do kraja, tega tamo. Poslije ovdje samo taj mjerno mrežu ću. Znači, hoćeš i bratu da pokriješ tamo svoje gusto? Hoću, pa moram da mu pomognem, kako? Tako, brate, tako i treba. Super je ovo ispalo, sine. Neće, brate. Nego Prsko gleda znak u jaje, brate.
Ne može, brate, evo sad, ajde budi 10 minuta iza da vidiš šta je. Ne vrućine, brate, baš je vrućine. Kako sam pucano, brate? Stranjice nego kad sam otišao. Pa jebno. Pa ja da sam bio na mora. Sad si pravi Karađorđe, što bi da, rekli. Sad si gile, brate, tvoj, brate. Ajde, brate, moj. Otvori da stavimo luca, brate. Super je ovo. Šteta samo što ne idemo još gore, ali dobro. Da će Bog. Da će Bog. Moj šokor, se otvori. Evo, dođi, dođi. Dođi, Bane. Evo, kako sam izlukuo, dođi, brate. Evo, vidiš, ovo je samo u radnu ispunu i izgledao sam ovo ispunu. Evo, sad ću da ušmigla malo i da krećem. Super ispunu, baš je Sahara legla, ali čučula strava. Ozbiljna gajba bez sinu ispunu. Kako ne, brate. Ozbiljna kuća, sinu. Kako nije, brate. Šta pale, brate? Milina. Svaka čas. Iznenađen sam, iskreno. I ovo su vrate mnogo lepa, ali su loše. Loše su, ali su lepe estetski ovako. Lepo su, da. Super, brate. Što ovako voliš? Niste ovo krećeli ovdje? Nismo ih skrećeli zato što smo radili tamo. Ali nema veze, to ću ja da vređem. Čekaj, da vidim. Ima tu i potu se taj da vidio. Da. Da, da. Zaboravim je. Zaboravim je. Da. Super, to odlično je. Evo, svaka čas. Da si vidio sto što imao što? Ovo je? A, ovo je li lovo. A laviće? Lovo, šta je to? Brate? To je tigar se imao. Tigar, a? Da. To je bengalski. Ne, taj je. Dobar što ovaj. Dobar, dobar. Sve dobro, brate. Sve dobro. Jedino što ostaje mene, da ja uzem posljednu kantu farbe i da dođem sa ženom, da pokrećem ponovo lepo sve ćoškove, da urimam ovde i polako da kako dođem do para svaki mjesec, svaki dva mjeseca, da kupim neki nameštaj, nešto i da dopunim i da dođem ovde. Super je ovo ispalo. Mnogo mi se sviđa dnevni borova kako smo radili. Baš je dobro, baš je ova Sahara lepo legla. Sve je lepo. Imate više Sahara, nemate? Ima još malo za popravke. Ovdje vidim sad, gde će da stavim mjeli tu gde je paša i ovdje. A čekaj, svu ste potrošili Sahara, svu? Da. Uga, da, vidi sve sad. Sve sam uradio. I šanko i... Jel imaš crno poče crveno još? Ne. Treba se uzme jedno. Imaš ovdje kvalite parče, treba da se uradi ovdje i ovdje. Ako ostalo neko parče negdje. Znači da nam prodaju gore jednu pločicu, brate. Oči. Neće ti daju ispod kvadrata. Vidim kako je veće meli tu radi. Da, treba će nam i ovdje što profice ovdje. Hm? Treba će nam i ovdje što iza vrata. Da, treba će da. Koje birove pločice? Besim. Pa besim je, toliko nemaš ukusa, brate. A šta je znam, brate? Pa dobre su, šta su? I ovaj Vili ko Filipa imaju ovakvu životičku. Ja, šta je ovo, brate moj? Dobre ploči se, brate. Katastrofa su pločice. E, imamo jednu Srbiju. Katastrofa, brate. Nisi trebao da uzmeš ove pločice, brate. Ovo. Lepe su, brate. Trebao si neki u boji, brate, nešto da uzmeš se, brate. O, sivu boju. Šalene, kao. Ili crno-belu, nešto. Sada ti kuća crno... Kod bele možda treba. Pa ko je biro? Ti si biro ovo? Ja sam. Pa dobro, da to si izabrao. Imamo crnu pošticu, tako da dobro. Gore ti Versace, gore ti... Armani. Bela, brate, dobro, sa... Dobro, je, odlično. Gle ovo. Da, a ne? Sa reljefom, brate, bez veze. A dobro, ajde, nema veze. Ovaj, ajmo vam. Odlično je, Melita, odlično je. Znači, dobro radimo, je tako? Tako? Tako je. Ajde, da čujemo ko šta radi, ajde, da se bacimo na posao. Mnogo se pričalo. Žohi, šta ti radiš? Pabalo i da nastavim. Gde? Što je kratak. Gde radiš, šta radiš? Glavno kod osigurača. Kod osigurača, znači gaj, bacaš se na osigurača, tako? Prvo da nastavim kabal, prvo da nastavim kabal. Jesmo kupili osigurače? Jesmo. 12 komada, je tako? Evo, onda ćemo da imamo šta će Meli da radi, da se ne gura, ko vidit ćemo. Ja sam ukupatila. Meli ti ukupatila, ona su da. Radiš keramiku, šta viš, Meli? Ne, gipsene ploče. Znači ovdje ovaj kiseli kupus treba da sediš, tako? Da. Zatvaram se. Znači, možeš jedan dan vršiš tamo? Koliko stignem stignem, ne želimo nigdje. Ne želiš nigdje, dobro. Šta će ukada radi? Šta? Tu sam. Ja imam da zidam ovo. Ti da zidaš? Da. Što zidaš? Ovo mu zatvaram ovdje. Ko je, brate? Šta treba, tu sam. Sa timom, ovdje stavljam za vrata, oći ovdje. Miloše, ovo treba da skidamo, Miloše. To zatvaraš? Da. Oći ovdje vrata da stavim. 120 sa koliko? Pa ne, 120. Hoćeš odavde, od tu nema. Pa do... 90. 90, da. Da. Ideš ovako. Ćao. Ovo treba se počupa da se lovi.
I onda treba ono unutra. A šta je to? Pa treba ono da je kompresor onaj, kako se zove. To tu? Da. Aha, dobro. Za hidrant misliš? Da, taj mikrofon. Ovo sam ja u zidu, ono sam samo i vrtio, vidiš. Zemlju, znaš koliko zemlje bilo, mi smo to vodili, nego ja bio sjebo na motoru. Znam, a gdje ste bacali zemlju? Evo ti ovdje. Ovdje, sve tu. Ovdje. Da. Punili smo svuda. Svuda smo punili. Ne, dobro ispod dvorište, znaš. Super i staza ova. Baš ako treba, auka. Da. Ovo ne bi trebao besim da betonira, opšto ovo. Treba da posadi neku travu, cveće, drveće, neko. Ne znam zašto se zatvori ovdje. Hm? Pa dobro, može da mu bude neka ostava. Jedino zemljica. Ovdje će da uradim. Da svale maku. Može zemljicu. Bilo će ti pomogu. Pa ne dire ništa više, ovdje treba ti betona više, brat, ima ti bude paka ovdje. Sve, pa moram da... Posadi travu, sine. Da, ali moram ovaj deo, znaš zbog čega? Da mogu da idem. Dobro. Gile, treba će... Gile, što ti radiš, Gile, sine, danas? Ja kao šef moram da vidi ako je sve istovarano. A, dobro. Ništa, ajmo, momci, vreme je novac, moramo da radimo, ajmo. Da mi pravi Uka malter neko. Ajde, Uka, ti pravi onda malter, ajde. Žohije se već bacio na posao. Šta će to, Žohije, biti da se odjednom toliko vredan postao? To nije ovo, mora se završi. Hm? Došao sam s odmora, brate, imam bateriju. Napunio si se? E, da. Dobro. Uf, ove rupa ovore, brate, mora se zatvori, isto ovu rupu zatvorili ovdje. Da sad, kad zatvaram s ovim gipsom. Ima curi voda, brate. Sam počao im staviti mu... Vodi ima da curim, jel, sve tu, brate. Počao ovo ću, morat ću od ozgo, onda puni betonom. Dobro. Mora se napuniti, da kažete pirke tu, neka pirke napuni gore betonom. Su palili, ja bi vratili. Jesu, ajmo kreći. Imaš to Gile pomoćnika, sine? A, da. Kad moj prišao, da. Tvoj br Lili. Tako se zove, Lili? Lili. Da. Bravo, Lili. Vredan kao i Čale. E, vredan kao Čale. Polako, ali žuri. Samo pazi na tebi. Slušaj, Gile, zadovoljan sam tvojom ulogom šefa ovih mjesec dana, iskreno ti kažem. Savršeno sam odradio posao. Svaka čas. Vala. Gile, ti si imao što sastanak danas? Danas? Rusome. Kakav sastanak u kad? Najrušno je bio juče kod nas. Dobro. Evo došao po Gileta da nosi kod neke ženske. Kakve ženske? Pre? Ne znam da su upoznali za neke ženske. Neka crnkinje ili šta? Ne znam. Ne, neki ruski. Evo sad mi zvao na telefon, kaže pide Gileta jer može da dođe za to nama svaki dan. Kaže sastanak, kaže danas i... Pa kažemo za dva sata bit ćemo tamo. Pa ja sam rekao do pola tri smo tamo. Dobro. I on kaže pa ne znam da može ona da li ima ona vreme. Neka dovede ovdje, brate, kažemo. Sam rekao danas radimo. Zovi ga, kažemo neka dovede ovdje, tamo upoznamo. Ajde. Ajde. Ja ću. Ajde. Vidimo tu Giletovu devojčicu, aj Gile. Ja sam znao Gile da imaš tupi, brate. Pa juče je bio i kažu da je... Ima neki za mene... Za tebe, neka je kabasta ili je mršava ili je lanana, kakva je? Tanana što kaže zva? Znam da je rekao da piča engleski i srpski. Pa ti ne pičeš engleski dobro? Ja pičam srpski dobro. Srpski, francuski? I ona piča srpski. A francuski zna? O, perfektno, kao... I ona zna francuski? Ne, engleski i srpski. I ruski? I ruski. E, odlično, super Gile. Damo da te ženimo, čoveč. Možemo na srpsku. Pravimo svadbu, sine. Da, obavezno. Skoro. Nadam se. Aj, sine. Jesi ga zvao? U ovču. Na samafor levo. Na samofor levo, Borča, znaš gdje je Borča jebote? Ne bre Borča, daj mi ga vamo. Ovča. Pa da na tempu levo, vi počujete. I ideš pravo putom do... Ne, levo bre, dođi vamo. Evo ti dule. E, Racki, slušaj ovako, vidiš tu gdje je kod nas ta raskrsnica? Šta, gdje? Pa ta raskrsnica, vidiš kod nas u ulici tamo. Si. Ideš brate na tom semaforu levo i ideš 500 metara, 600 dole niz put i semafor koji najdeš prvi semafor, ideš desno.
Šta kažeš? Ne Čuran, to ti je levo, to ti je Ovčarski put, ideš desno za Ovču, brate. E me razumeš? Okej, ajde, ajde. Desno je uđeš u Ovču i piči do kraja i onda prva levo. Neka neko da tamo sačeka. Pa kako da sačekamo, radimo ovdje, brate moj. Pa dobro, ajde, dobro, ajde, tako. Ajde ti pošljem, imaš da ti pošljem lokaciju u WhatsApp. Da ti lokaciju pošaljemo, čuješ? Ali imaš te ovaj kure. Vaši, ajde, čao. Čao. Čekaj, brate, su oni dovode neku devojku ovdje ili šta? Ne znam, brate. On mi kaže, mora gine, rekao sam ga, za juče sam bio kod vas, kaže, rekao sam gine, da ti mi poznam za neke ženske. I treba mi, kaže, gine, kaže, pa mi radimo do pola tri ništa, brate. Ne, kaže, mora to hitno on. Pa bio juče da znaš taj god. Sačuvaj Bože. Što je otvoren pirket? A što ti smeta, brate moj? Zato što zatvaramo ovo. Zatvaraš to? Da. Gdje Žoka? Aj Žoki, još. Može samo ovo da se plastika i sve čoče, malo sve ovdje. Plastik ovo, tu, ja sam taj mislio. Ali dokle može da seče? Čekaj, ja, može da kraja. Ajde, odseći ti, on će do kraja. Pa plastika, trebamo plastike. A dođi više što pirke, ali? A? Dođi više nešto. Sad je Meli to da radi. Vidiš tamo onu rupu, brate moj? Pošto besim gore nema tako loš moj krove, tako prokišnjava je, tako? Da. I ova rupa, vidiš, ovdje sam postoji Melit ove table i to, ima da se upropasti sve. To bi trebalo da se zatvori, ja mislim. Pa od ozgo, da. Je bi trebalo se zatvori. Melit, evo išalo je, a ti poslije materijal na puni gore, da se ne napravi šteta bez veze, brate. Ti ćeš danas da pokriješ ove table, nećeš? Hoćeš? Dobro. Dobro si ne. Šta radi Uka, brate? Uki! Dobro je dvorište ispalo. Super. Nosiš ti da bude tamo kad ti jedi još dolje, kad ono izranje, kad je oporavnje, kad je sve treba pošli. Ajde srci, ti bude vodio niste. Kada će ovim vodi? Ovo je dobro. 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 Da, neću. Pa da se jebe, sreba. Pa gdje ti bonser pre Žosi, bre, brate moj? Nijemam bonser. Nijemam bonser. Ima plata, nijemam. Pa tako ima ga tupiš dva dana, cijena. Kudni bre od Melita Brošovića polako gledi seče? Pa ne znam osnovom, jer je jedina ruka. Dobro, neka Melit poslije seče, kažu mu neke seče Melit, ajde. Je pono Brusović u Melit? Jeste, ne. To je promjeni kanta. Umeš da ti prikrije da bratim sam, ne znaš? Mora promjeni kamen. Ovo mi je zaštveni, za Brusini. Da nije on seče, brate. Sad će on to da promeni, pošto ja ne znam, nema košnicu, otpala mu je košnicu. Dobro. Besimće, kako ide Besimće? Kako ide? Evo, brate, doradim sad drugu ruku, više ovdje kako. To da ispeglam ovdje, sve da sredim, znaš? To, ovdje da sredim. Eći, Besim je muka više dole kuće, iskreno. Pa nije, brate, zato što je moja kuća u pitanju. A da tuđe bilo bi ti muka? Pa ne bi bila muka, zato što da god da radim, mora se radim. Nema muke, brate, nego treba da imaš volju pre nego da krene da radi. A ja imam volju, tako da nema što. Imaš, da, imaš. Biću lepo, što bi čekao. Da, da ti struju. Dobro, Melir ga je dobro sklepao ovdje, brate. Nema šta. Nalazimo se. Sada gledam ovo ovako da ostane. Brate, ovo baš je užas, a? Ko je? Pa ovako. Ja bi ovdje kod bojlera opnuo još. Ja rekao. Ovdje do kraja. Tačno se uklapa pločica. Kad dođe gipsova ploča, još jedna pločica ovdje pokriva ga do neba, što bi rekao.
Ne znam, još koji bi sad, koje, kako bi mogao ovdje, su bi neka crna pločica. Ali baš crna, ko što su ove dole fugove. Za ovaj? Da, da. Kako god. Ne znam, meni vidjet ćemo, bre. Neću da obećavam ništa što kao, tako obećam je. Pa, normalno. Vidjet ćemo kad budem ja nije završio, naš tima da ličite. A šta je za pločica? Pa vidjet ćemo da ćemo da nastavimo pločice, da uradimo sve pločicama. Znaš? Gde? Pa ovdje u WC-u, da vidim kako će da ispadne. Neću vada. Kažu ti, ti su dugo nisi bio ovdje si reći, zadovoljno li da se? Jesu. Dobro su radili, ja? Bio sam kad je ovo uvijek. Nisam bio ovo ostalo. Plotvice, evo, nisi bio. Ekstra. Super je kuća, ladovina je, brate, baš je ladovina ovdje. Napune, pa kao bilo baš prijatno. Da, da, da. Šta se dešava, šta ti, nim koje ti sam dovolio sam, gini majicu. Gini majicu, brate. Šta? Pa nisi nadalno, šta? Pa kaže meni da si naduvan, da piše ni naduvan. Nema, moraš malo da smanjiš piće, ozbiljno, brate. Mnogo piješ, brate. Baš pije. Znaš kako imate prevari u samu kafanu? Da se ovaj poskočka si onda samo... Nema, mi treba da pije surutku da cepa, ali on ne cepa surutku. Ali kozi? Ili kozi mleko da piješ? Ovo ti kažem. Malo skunili sa pićem, brate. Mori malo jedan dan, dva suni. Neće ti pobeći flaša, brate. Pa neću. Pa šta je onda toko grliš i guraš usta? Zbog čega? Pola sam smanjio. Kile jeste... Šta si smanjio u subotu, samo što nisi se ugasio, bre, čoveče? I Kile isto voli da cucla. Kile pije više nego on. Svako jutro popije čašu mleka dve kad ustane. Ne pije kafu, ne pije pivo, prvo kuradi popije mleko. Pa čarvika popije posle 20 piva. Ali opet ima neku podlogu, nešto napravi na želu. Ne znam. Pirkić? Razločiš konac, a? No. E, počeo si? Jesu. Dokle zidaš, do kraja? Ne, ne, do kraja, ovdje. Do ovdje? Do, evo ti, do ovdje. Do tu. Do tu? Da. I tu idu vrata? Da, 90. Ko ti meša malter? Gile. Gile i Uka? A Uka mešao? Uka. E, ne uči Uka da meša malter, a Uka da čujem. Šta kaže majstor Pirke? Jeste, jeste. E, jeste? Pa ja mislim da je dobar. Hmm? Pirke je rekao da je dobar. E, rekao? Teško, teško lopatom da bi imao motiku bolje. Kako podnosite ovu vrućinu, momci? Nikako. Nikako? Baš, baš vrućinu. Jeste, jeste. Ali što da radim. Ali dobro, nemamo danas mnogo posla. Nema, nema. Ja sam naravno će Pirke od danas dozi da. Hoćeš? Dobro. Samo da damo cigle i... Jeste ponuli dovoljno cigle, Gile? Ima, ima, ima. Koliko ste ponuli? Nisu sve iste cigle. Nisu iste, a? To je problem. Jesu krljave, a? Ja sam ti rekao samo svoje... Jedne su manje, jedne su veće. A čije su ovo cigle uopšte? Besime. Od Besime su uzeli? Da. Ima one lepe cigle, one bele, što su te uzeli? Ne znam, ima je dosta opštine. A, Besime? Što je nisi dao onu bolju ciklu, dao si ovu krljevu, brate. Pa nema bolje, a ne... Imao si onu bolju, onu belu. Nema više, brate. Nema, ima 10 komada, šta da radim s tim? Nema, brate. Ali dobro, ti gledaj jednu stranu da ti bude ravno. Da, da, znam, ali nisu isti formati. A to ti kažem, a ti gledaš sad da ti bude ovo sad. Da, da, da. A ovo nek ide, nema veze, znaš. A šta je tu to tako? Pa loša je cigla, da ti ove krljeva sad. Šta je tu? Pa da. Ovo nisu isti formati. Jedan veći, jedan manji, ali ti... Kuro kreće. Kreće se, ti, stavljaj. Ma jo. Zato smo ga doneli. A gde je sada kreću? U Malku. Pa, evo kreć, sad još kreću, brate, u Malku. Da, zato smo ga doneli. A on kreću ovde, brate moj. Ja ga pitao, Prke, kaže... Lakše mi, bolje mu i povlači i... Pa bolje sa krećom ti ne mešati. A taj jednu lopatu izmešati, da? Pa gotovo sad, to mešalice si mešati. Nije u mešalice. A ovako ste mešalice? Nema mešalice. Pa gde je mešalica? Nema, desim u odnozu, ja sam. A, Besime. Jermo, treba mi tvoja pomoć. Gdje ti mešalica? Ne, ja sam ovamo gdje radim privatno. Aha, a gdje reći u jednom? Tu, kod komšije. Mislim, ne, ovamo gdje kod najma radim. Pa što reći tamo? Pa treba se zidati nešto. Ideš kuću neku? Pa da. Celu kuću ili? Pa ima 30 kvadrata. Pa dobro, sa krovom sve? Sve, sve kompletno. Jesi pogodio dobro posao? Pa dobro. Nije loše. Solidno. Sam radiš? Sam radiš. Nemaš pomoćnike? On mi pomaže. Kad je on ili njegov sin, znaš. Ali tu je jedan radnik i tu. Uradio sam teme sve. Sutra krećem da mu zidam. Oh, po ovom suncu, brate. Šta da ne, mora se radi, brate. Pa dobro, ideš ujutru nešto.
Pa ne, brate, čim završim ovdje idem tamo odmah. Pa što ne ideš ujutro, čovječe? Pa i ujutro i ovdje kad završim idem. Idemo do, u primjer sad krećem kod njega od 7:30, radim do 10:30, pa krenemo kod tebe. A kad završim ovo da idem, radim do 6, idem kući, pakujem se, treća smena. Au, brate moj, čuj ti još žokaru. Čuj. Kakav je čovjek borac, brate, a? Gde su nam ona kesa od sigurača? Ne znam, dok si stigu, šta će radi ovdje? E si raskupustao sve? Jes. Kesu, gde kesa od siguračima? Tamo mora biti. Ajde, gile. Melite, ti da neka pomoć u WC-u tu? Da, znači Gile da pomoći. Da ti predržava table? Da, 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 šta treba? Pa može Uka, brate, šta? Treba da merdevine, čerpe. Pa imate merdevine, evo ima ih ovdje, ove, ove. Gajmo bilo, ne. Evo gajmo. Nemoj, Pirki, nemoj. Nemoj, Pirke. Ti si bato osuđen da budeš na ovo, na ovo zidanje, što kažem. Na zidanje ovo, ne gine ti. I ovo sam ja zidao. Ko je? Pa dobro si uradio. Nije loše, nije loše. Gile, tu je, tu kesa, bajo. Daj si vam, dođi vam, makar je. Koliko imaš gore tabli? Dve, gdje Melit? Miloš, gdje je broj Melit? Koliko tabli gore idu? 3-4? Čekaj, da se mi šafi. Upadni unutra, trebaš. Gile, dođi vam, Gile, treba ćeš meliti i ući. Evo, evo me, uđi Moći, bre. Čekaj, možete pomogli ovdje ja? Samo u vratu da uđu. Ne. A ne može od ovoga? Čekaj, čekaj. Ajde sad. Gdje besi mi tu, iza jesu. Da ga udarim, brate. Žoki, ajde nam objasni šta ti upravo radiš ovdje sad. Evo, stanemo se u vrače. Prvi gledan. Molim? Stavljamo osigurače pa da vezuje da ti premaš. Znači osigurači idu u tu kutiju, tako? Pa da, pa. Hoće da objasniš proces? Kako se ti osigurači instaliraju? Koja je njihova svrha? Pa osiguračar je kao i prekinski. E da ja ću da čistim ovu vratu. Možda mi isključite glavnu struju za određene delo. Da li kupatilo, da li bilo šta, sve je posebno. Da imam po tri osigurača. Jesi lepo razlog, sve si odvojio, svaki osigurač ima svoju funkciju, je tako? Tako, tako. Dobro, pitamo Žoki. Posle imam vezivanje, znači nula, ozemljenje. To je na kraju. Plavi, žute. Tako, pit ćemo osigurač. Dobro, sine, dobro. E, gotovo, momci? Noće. I? Evo mi sve si, brat, smetam. Ko je? Ovo. Sačka da vidim. Pa šta je bilo sad ukrao? Pa opet me zove. Šta hoće sada, šta kaže? Pa hoće da dođe ovdje. Pa je vodi neku ribu s ovom. Ne znam, mislim. Pa si ga pitu, imaš usta, brate. Dolazite, ko dolazi, šta, u čega? Šta da radim? Agile, hoće da te vode, brate, ljudi. On što je dogovorio, sad im ja ne znam. A šta si dogovaraš čovjekom uopšte? Pa čovjek mi rekao da ima neki riba za mene. Dobro. Sam rekao, kad imamo vremena, hoćemo da idemo negdje na kafu. Ovo je Rus, Ivo. A Rus? Da. Ovo je ko bio Milutin se zove, da. Pa dobro. Onda ja sam rekao, kad imam vremena, ćemo na kafu, da vidimo taj riba. Taj riba. Onda, da se kupa nije riba. Onda se neka švedska, ono što se osjeća. Ne znam, nemam pojma, brate. Juče je bio tamo, ja sam rekao, sutra dan mi radimo. A odmah zovi. Ja, ima moj broj, ne znam što je bilo. Pa je ti zvonio telefon? Gledao sam, nema ni... Ne, to je vas ne budu. Znači nije te zvao? Nije me zvao, nema ni poziv, ne, nije me zvao, ima moj broj. Ima i na WhatsApp, ima na Facebook. Jer, momče, kao sam, danas radimo.
Pa dobro, mi radimo, kad završimo posao ili doćeš? Šta je problem, Pirke? Ništa. A gdje je te šuf, dolazi te šuf? To je tvoj drugar, šta je već? Doći će. Doći će, a? Da, sad mi popiši poruku, samo da vidim za bagu. Znači dva rada si opalio? Da. Dobro. Nije loš, ide to kako treba, što kaže. Žoki, šta se dešava? Evo ga, žel. Vezuješ struju? Dok je stigao? Pa, vidiš, na latavate. Stavio sam osigurač, pripremio se da je on dobro za uzdravljenje. Sad vezujem, odvaljam nulu i uzemljenje. Je posao, brate, ima. Moram to da razumijem. Ima dosta kablova, brate. Ima, ima. Pa vidi, velika ti je kuća obesina, brate. Mora da imaš osigurače, brate. Da. Ali gledaj da budu sve u funkciji, brate, da ne bude kao kod babe. E ste probali vodu kad ste kusili vodu? Pa su sve u funkciji. Ne znam ja, ali... Proveriti. E ste probali vodu? Gdje da probam vodu, kako? Pa, sipate u sistem, brate. Ide sve. Da li ide tamo? Da. Nismo probali. Što niste probali? O, nemam pojma. A, Miloše? Gdje? E ste bio tu kad oni tu kad su završavali vodu? Gdje? Ovdje, bre, gdje ja? A, tu sam bio. Pa jesi probao vodu, bre, čovječu, idu u kanalizaciju tamo, ide u jamu. Mora gdje ide, kako? Gdje si Miša? Vi ste ludaci, bre. Šta ko ti neko se vraća ako ima, bre, padna vamo da vuče? Ma ne, dobro. Čak i veće padne. Dobro, ako ti kažeš tako. Proveriš, brate, šta je tu problem da proveriš? Da, 5 litra vode i... Sipaš, brate, u rupu i ode. I tamo se čuje. Hoćeš da sipam sad? Aj sipaj da vidimo, sad ovi su unutra. Kod mene. Moraš kod mene. Da, neka. Slušajte, uopšte niste profesionalni, brate. Sve radite preko one stvari, iskreno vam kažem, brate. Ne zmišljate ovo što je posljedicama. Šta kaže, Pirke? Pa čekam ovog bagerom da mi se javi, sad ću da ga zove. A šta je to što je, čemu se radi, o tutoniku, šta je to? To je četvrta klasa, ovo što rade groblje Uzbek iz Beograd puta. Znači grobljanski tucanik? Da. I rekao je čovjek da će mi jednu tu tucanik i jednu zemlju. Pa neće mora sa koske da donese ovdje, neće, sa koske, neće. Da donese neke mrtvake ovdje, brate. Auka. Tamo da mu bacimo mađina, besimo. Luka, uživaš, brate moj. Tvoj posao je, slušaj, odličan, brate. Imaš bolji posao nego šef Gile. Da. Gile kao šef, enoga tamo drži tablu, nosi iz tovara, vuče cigla, ti, brate, ne, kao... Ušao sam ja. Pomoću radnika, pušiš pljugu, brate. Ne možemo da uđemo... A da, malo je već, je pravo si, jeste. Tebe zdubacite ovoga Ljilje nutra. Pirke kad bude... Da radi, šima, tako Ljilje. Malo te ću da je pravim opet možda. Pa dobro, evo, Pirke, polako ide mu to. Polako mu ide. To uki, puni vodu uki. Da, mora. Ajde. Jesu morali momci? Je naporno danas? Je, vrućina je, nije naporno. Vruće, nije naporno. Dobro. A ti uka? Je. Je ti naporno, brate? Vaj, jevi, ovo sunce inače. Dobre. Inače, super, a? Gdje Gile šef? Ajmo, ispečemo šef. To si Gile, evo. Kako ide posao, baju? Super, ide. Ne mogu da pogledam sile. Može. Nema šta su radili. Zvolite. Dobro. Militi, gotov si ovdje? Pa još ono tamo, još tamo. Još to u ruku? Da. Jesi stvorio sa svojim? Jeste, s stiroporom. Dobro, i Pirki će gore da sipa. A moram ja gore da prodam s unutrašnje strane s malom. Neki džaki mi nešto da ne bi oticao višak. S ove strane moj zatvoreno, samo će tamo treba. Da pre nego da počnem, izaći ću gore. Znači, sad kad ovo završiš, napadaš hodnike, tako? Hoćeš moći još žohara, pošto žohar još kilovi si puša cigare na napolju. Pomerit će se. On kaže da mu ti ne smetaš, da ti, da on tebi smeta. Ja sam se sklonio, znači da bi on mogao da radi tamo, ja sam počeo ovdje. A on kaže da ima mnogo posla. To je prazno, ovo mogao da radi. Daj mi kmajf. Dobro, izvrta. To znači bana, ja sam... Jel mogu ja da napadem tu da ispunim to? Može. Šta? Šta da ispuniš, sine? To trako odmah završim, upatjalo sam, tračno se ovo. Stavim trako da. I onda samo stane da gletom, uradimo podlogu, gletom i to je to. A ovdje ne mogu da radim radi njega, sad dok završim danas sutra. Ovdje sam popunio. I onda samo ruku gleta, brate. Jesi završio da kažemo ovo sve ovdje? Pa da, evi, stavio sam mjesto, međutim, ne mogu sad nešto da kažem.
Ali, dobro, izvukao sam opet. Sad ću da sredi mi to, unutra. On će ovamo i tako, mora tako posle da ide, brat. Pa dobro, dobro ide posle danas. Zadovoljan sam. Ekstra, brat. Dobro. Radi se, ovaj, da kažemo, i pirke na pola posla. Pa da, nego ću tamo. Dobro, odmare, niko ti ništa ne kaže, da si na pola posla. Žuh, i ti? Evo, vezam. Dul, pa uzim ne. I onda imam samo faze sumaš. Znaš, Dule? Moji. Kad je došao za rođendan, kažem ja, gdje je poklon? Kaže, slušaj, brate, ovo što ti radim s tobom, to kaže, sve džabe ti radim. Jel' tako? Častite, a? Da, za rođendan. Neće tu ima dnevnicu? Neće. Oh. Jel' ti rekao tad? Jesi. Otkud to, Žohi? Pa šta da sam mu kupio poklon, šta da mu kupim, nemam pojma. Nije imao para. Da, nisi. Osto bez kinte, sine. Je moguće tamo da te toliko kasapi onaj tvoj, onaj šumadinac i ovaj... Kako mene nije kasapio, sam stavio. Pa kako nije, koga si bio tamo? 12 dana. E, radio nešto taj čovjek 12 dana? Ah, nije. Pa znači s tobom je pio, pušio ceo dane, tako? Pa šta kad imao pare? Znači kasapio to je, tako? A šta je rekao, ja imam da Miloš uvek kaže da mu kupim kutiju cigara i pet piva. Ko je to rekao? I šumadinac i Maša. Jesi. Ma šumadinac ima za sebe, a ne za njega, bre. A i Maša to. Pa dobro, Maša radi, ona je veren dima, ali ovo je teško, ovo je neradnik isto teže. Radi. Pa gdje radi, kada si mi je pio 12 dana, gdje radio? Dobro, htio da bude negovateljica, u samo jedan dan su ga držali na poslu da treba. Gdje htio da bude? Negovateljica u staračkom domu. Ozbiljno? Da. Znači otišao na poslu, jedna je napustio. U isti dom gdje je bio kameni, tamo. Oooo. Treba njemu da menja pepa se. A čekaj, jesi neko od vas plus kamenik? Ne, piše onako vredljive poruke, ali nisam se čuo. A šta ti piše? Da sam jajera, da sam tako... Da si drukara, cinkara, sve najgore. Ja, jajera, jajera blavno. Jajera blavno. A tebi si gledao nije bio kamere, nije? Nije, samo... A tebi Žoki kao kum, te kum pozvao? Ništa? Ne, ali vidim nekad uđe u lajku Nikole. I piše, pljujete, a? Da neće da se uključi da igra, neće da neće. Daj mi nikad. Nije me pljude, koliko sam vidio. Nije, a? Odmori malo Žoki ako si kretalo sa poslom. Samo ti tjeraj ovo sam, gledaj Pirke, ovo samo tjeraj. Ova, znači ne može da ti bude ravno. Znači, signal, znači kad su dve, teraš jednu ravno, a druga, ova strana nije bitnija. To će da maltrišem nešto od ispod. Samo gledaj da ti bude ravno. Zoveš? Dobro, bre, Pirke, gdje je konac, bre? Da. Kada će ti konac? Pa, gdje ti krivo, bre, brate? Ne valjaju cigle, dule jedan. Evo, da ti kažem kako ti misli. Evo, vidim. Jer nam ove pravo, cigle što su krivi ja samo, vidiš da nisu iste cigle. Pa nisu, ali otkud znam, tako si kone zaraz vučeš bro. Pa nije problem, tako ono da ide. Lakše ti je. E pa, sin tvoj je rekao da će da dođe sa bagerom, pa... Pa nije došao, jel te Siniša zvao sad? Jel te zvao Siniša sad? Luka radi isto. Povrednio se Luka, nema šta, povrednio se. Nula je gotovo, sad pravim pauzu, Bog za njih. Tako si mi, odmori, zaslužio si. Ajmo! Evo, stavio sam kontus, nije krivo uopšte. Nego ne valje, Bog, od cigla ne valje, viš da je jedna veća, jedna manja. A dobro, neka ti tu bude konat i cepaj dalje, šta? Pa da. Ukaze, jesi Luka zamešao kolice, jesi? Jesi umorio, jesi ne? Pa ne, bre, mašina mi je. A šta je bilo to sa operacijom tvojom, bre? Šta se dešava to? Pa taj dan ja se spremam da idem, taj dan zovim za Suzanu. I onda Suzana ustala i došla kući. Jesi operisali? Jeste ne ovu, nisi bila? Ne. Dobro, crvnu. A šta je to imala, vene neki ili šta? Vene. Jesi uspavali, šta kaže, bolo su li uspavali? Jesi, morali su, zato nije malo ono, nego crvno odavde. Do ovdje. U, brat. I koliko dugo je bilo u bolnici? 4 dana. 5 su ga pustili. Pa dobro, jesu da možda hoda sve normalno? Hoda, ali nije to to. Što? Dok ne skida konce i bi ga još. Ima konce. Svaki dan ide na povjerenje, na ovu ranu da ih čisti, ono, protiv ovih. A šta kažeš, ujela je 8 dana za oko? Danas u jutru u 100. Kada ono zatvorene oči? Kaže, ne znam.
Možda je pauk ujo, brate. Ma nije pauk, to je ona velika kako beš. Strašnjen. Ja otišao kod lekara isto opet. Da, otišao. Brate, koji bi muk imati s tim lekarima, ne daj Bože nikom. Evo kruško, to je nuđe. Katastrofa, brate. A gdje ti Tarzan ove, što radi on? Išao da radi. Gdje radi on? Nije više ona duvana, je bere duvana? Ne. Ne može ona duvana. Nije... Nije za duvana. Pravi probleme tamo, a? Nešto pravi probleme, nego... Ufati sa jednom devojkom i krivo ovo, Toni od Senada. I udario šamar i on došao kući. Znači, potukli si tamo? Pa samo on je udario šamar i on ništa, došao kući, kaže, neću ja da se bijem za bratom. I došao kući, kaže, više nije. A Kinez je tamo, a? Kinez ima dve ženske, dve devojke. Nemoj da pričaš, ima da se ženi, brate. Pa da, on kaže, kad završim, kaže, dođi ću kuću za devojkom, za ženu. Vauka, brate moj, najebo si čovječ. Teško tebi, sine. Što je vrućina, jo, brate. Prikeš, to bi ti gotovo danas, sine. Danas se od tebe vidio, nisam stao. Boga mi, teško će biti gotovo danas. Čekaj, što ti, Melic, kako ide? Da. Jesi kjeda sad tu? 200. Ovo ću isparčati da uradim na nogu, pošto je ovaj deo baš krivo ovdje. I kako ti se žohka da radi od tebe, brate? Sad ću nešto da zatvorim, ali možda nastavim. Evo, montiramo ovo. Daj jedno na povedu, daj nož. Na gile. Ja ću da mu zatvorim, posle nek se sutra pa slobodno, ne neska. Ima žohka da smetate, sine. Ma, rekao da će da završi to danas. Pa što radiš sad, čovječ? Da montiramo ovo. Pa što ne radiš ovo? Šta će? Pa na mene šta radi? Evo ja ću tu da stavim ploču, ti sad radi dok ja ovo ne isečem. I onda ja stavim ploču i ti nastavi tu da vezuješ, ti meni više ti ne stavit ćeš. Idem tamo gov. Sada. Jesi gio zadovoljan sa slučnikom danas, radnika? Da, da. Specijalac, od neko su na polju na ovoj vreme. Pakao tamo, vrućina. A ovdje ovdje vina, jesi? Da, ovo je još maro slovo. Super je ovdje, bre, da? Ovdje, odlično. Možda bivši direktor će da završi to. Danas. Je, zidaš ga tvrdo. Bivši? Danas da vršiš sutra. Sutra? Dobro, dobro, vremeno. Ali 90% urađa. Svaka doza. 90% uradi ti 10, brate moj. Imbecinči, šta rokao, da? Bravo. Čekajno, imbecinči. Da, da, da. Puni bolat. Da stajem traku. A čekaj, sine, koja je kombinacija sa BMW-om? Znači, BMW je otišao, tako? Otišao, za to, brate. Znači, osjeti bez lobi ili zavljati? Brate, da, brate, slušaj, neću lažu životu mi. Brate, imao sam da dam 2 mjeseca ratu. Trebao sam da dam, a međutim, nisam imao para dok smo radili ovdje. I onda ja idem tamo da budem čovjek, da vam rekao, slušaj, rekao, brate, rekao, jer tebe zanima, rekao, ovaj... BMW, brate. Skide mi nešto dugo, lakše je u meni malo. Nemam paru da ti da vidiš sam. Tako može. Ali otišao za male pare. Koliko je otišao? Ne, neću da kažem, neću da kažem, neću da kažem, ne mogu da kažem to. Da ti to mogu ne vidjeti, volite to. Jeste, brate. Života mi mnogo male pare. Je ispod 3000? Nije, malo više. 3400? Pa tu je. Vau, brate moj. Mnogo, jeftino. Još ti ga i registrovao i ovo i ovo. Godinu dana. Gume dobre, sve. A usina, svi ti kanali s tim kolima. I opet si ostao bez auta. Pa jebim. Znači, imaš na kombi voziš? Pa misli, ovaj kombi dok mi ovaj ne uzme. Kad mi uzme, brate, onda će voziti bicikl. Ali da će Bog. Radim ja, radim. Dobro, besi. Nadu ne gubi, brate, znaš. Sad čovjek živi sa vas, brate. Majke. Jel uko? Ušao, ušao. Kod mene je okej. Ej, ali gledaj, gledaj. On nije vinčan, znači ti gledaj sad, znaš šta da gledaš? Gledaš ovu liniju ovdje gdje imam, gledaš rapu, gdje je onaj prošli? Evo. Gledaj da tu da bude na prošli ravno, ovdje mi nije bitno. Razumeš? Evo na prošli. Sigurno. Evo. Ali ravno? Ravno. Znaš šta te pitam? Čekaj, čekaj. E, tako, hajde. Evo, ja ovdje nemam vinčan, zato ti kažem, znači samo gledaj na ovdje ravno, gdje imam gdje da se šrapi. Sigurno. Nije dobro. Nije dobro. Ajde, dođi vam. Dođi ti ovdje. Dođi ti ovdje. A ja ću tamo. Tamo mi... Pusti ti meni skroz, ti samo siđi sad. Ne znam.
Ajde sad ti. Šta hoćeš sad? Hoću da mi bude tu na profilu radno, da ovaj sve kao zimba, drži me. Razumeš ti dobro što hoćeš? Ma, malo pre to da ti spomerio, brate. Pa zato što ja tamo ne vidim i ne znam, on kaže dobro... Pa ja sam ti rekao da je dobro, brate, malo pre. Eto. Znači, profil da mi bude jednak i s jedni i drugi. Znači, kako je ovde, tako da mi bude i tamo. Evo, okej? Okay. Ništa, dođi ti ovde, brate. Cić, pusti mene. E, tako je dobro, sine. A pa to sad. Peni sad. Peni sad i drži ovako ko ja. Glava, noga na rukama, kako hoćeš, već s te strane da mi ništa. Odmah šraf je tu sve ovdje on. Nekako vidim ja to da posle vidiš. Zidar. Ovo kakim stoji. Pa je nabio do ćoška pa poslije krpi vamo, šta? A to krpljenje oduzima najviše. Pa znam ali šta da radiš kad ne može krivo sve, šta radiš? Sva će te pomoći ti puštaj kad ti kažem pusti. Moraš? Ajde tamo. Moraš, djavka. Šta je se se koda? Nabi tamo. Puca ga kriza, sine. Te puca kriza, gile. Da? Te puca kriza. Nema kriza, ti tako popolim. Nema kriza, a? Samo radno. Mačar, brate moj. Ma treba održati, teško je održati, brate. Pa nije teško, na pola je sečana. A mislim, teško je zbog te... To ono kad pričamo o pravcu, o vinkli. Ja uspadam ti tri puta teže nego... I komplikovanije ovo, sad sve treba ti su... Kroji da se... Čekaj, ti upati ti na zavu. Eto, Zofar, ide ti Zofaru i da smetaš njima sada. I ti kažeš malo pre, oni meni ne smetaju. Ti njima smetaš, sine. Ne smetam. Ja sam radio ono. Šta si radio? Da si ga postavio? Držim, brate. Dva šrafa se drži, beži ruku. Jemaj, beci me. Šta ćeš? Ne pičiš ovo ide, a? Sada sam trafio svoj tamo. Brate, ne mogu pići, brate. Onda siđi ako nisi ti trajiti. Gledaj mi samo šafa, pa ja ću siđi. Šta je problem, snaga gile? Pa nema snaga, propad. Ako nisi dobro mjera, evo snaga. Okay. Ali problem ovo, nema, je li ovo problem ako nemaš snagu i ne treba ti snaga? Držim te slona na glavi u Africi, ja ne možeš početi. Slona. Luka, ti sam otrano, kako stojiš? Ima? Odlično, odlično. Pirke, brate, neće se ovo se završi danas, kako vidim. Duo je dan sve osem. Znam, ali kažem, neće se završi danas. Neće, moramo šance. Šanse, vidiš da... Visoko je, brate. Visoko je. Da. Pa, znaš kako, brate, da ga spucaš do ovde, zidi ovako do ovde, pa ovo sutra ćemo da nastavimo, šta? Ma nek ide dok, redom nek ide sad, šta? Nek ide redom, pa dobro, ide redom. Kako treba da ide? Mora se vezati. Jesi uko nekad ti zid ovako nekad, da si radio isto ko pirke što radiš? Gde si radio, majke ti? Svuda. Svuda. Ne vidim ovo, ne, pritisak mi je, čim se saknem, ono, vidiš ti ovako što mi je. Cepaš terapiju? Džabe, baš. Ne vredi? Džabe, bijem, ono, jučer, ko je bio tu, bio sam u kacetu, 12 komada. Ne, idi bre, brata, probaj da smršaš malo čoveče. Ima, rekao mi da ima 120 kila. Koliko imaš kila? Pa 128 kod Samira, ne znam sad je bilo. Da li mogu, ti si teži od mene, brate moj. Majke mi moje.
kod Samina, prekjuče sam. Mnogo, brate, Vuka, stvarno mnogo. 128. Pretero si, u tom ždranju, odzvano ti kažem. Žderaš ko mećava, brate. Pa ide, ne dobro puno, bogano. Ma kako, uvijek, kad god te vidim, ti jedeš nešto, brate. Ti više od nema. Ili piješ one neke solne sokove, piješ ono djubre. Pa sokove, da. Ono je katastrofa. Ono ti je zlo, brate. 102 kile imaš više od mene. Utro, da. Dva, tri, da. Kako? Imaš više od mene 102 kile. To staviš u ova srbaku, tako? Da. A šta ti je drugo? Zašto ti to? A za pravac. Ma dobro. Velje, ti znaš da si ti prijatelj, to si moj drug, tako da... Nema veze, dobro, kako god da radiš. Dobro, čekaj ovako, znači imate još ovo, ne više ne mešite kolice, tako? Okej, okay, samo peremo kolice. To da se oguli, što kažu da se... Da. Na mačka. Tako, Ljini? Da. Ja. Buljanši, ste gotovi vi tu? Još malo. Još koliko je to malo, da vidim. Ne, čekaj, Gime, se ne izvini. Još ovo parče ovde, da. Još to parče. Žoharu! Molim. A ti, sine? Ja sam uradio, što sam planirao danas da uradim. A šta će planirao, da čujem? Pa uradio sam inženjeri, pa ovaj, i nulu. Stavio sam osigurača, morat ću još za dokupim osigurača i zvono. Kako? Morat ćeš još osigurača, koliko ćeš osigurača? Još četiri osigurača, jedna zvona. I 40? Ne, četiri. Ali to je sad ostalo... Samo ja, mogu da pustim struje sad? A šta se ovdje radi? Postavio se utikač. Pa da, vamo što montirali, vamo ne mogu da prestaje keramiku. A čekaj, ovdje gore već se vidi keramika, jesu tako? Jesu zove keramika za gore? Ne, nispozirajte. Koju ću boju gore, ću crnu? Bela. Šta će ti bela? A ne, u stvari crna, jeste. Vidi keramika. Crna, da, crna. Onda budemo uzimali keramiku za ovo. Možemo crna, pa ovako. Pa da, to. Budemo uzimali keramiku za ovo, možemo da uzmemo. Ne znam, ne, šta da radimo, ću da radimo do kraja, da te ove keramiku gore. Ružno je ovo piču, znaš? A? Ružno je, što zove ovu boju, brate, katastrofa. Znaš što je da je bela bolje vjerom, od svima zove svojim reljefom, katastrofa, bez svima. Da. Samo si ustruku patilo, brate. A to, ne, dobra pločica. Ma šta je dobro, brate moj, ti si lud čovjek, brate. Gledam što liči ovo, brate moj. Gledam dole pločica, vidi gore, brate, šta je bilo ovo sine? Znaš kako je bilo? Držim u pločicu ovako, ruke neke. Melijet, ja dobra, kaže, dobra, rekao zemo. Slušaj ovako, hoću da uzemo ovdje crnu pločicu da stavimo gore. A ovo bit će još gore. Crnu. Isto. Pa bit će katastrofa pre svojim belom. Lepše će bude. Neće biti, ne znam. Evo, ne kaže Miloš, Miloš radio, uradio kupatila, sigurno 300 dolara. Po meni ste ne sviđu iskreno. Ma ne bi to da u tebi sviđa, ne bi boja koja da ide. Pa boja, bi mogao da ovdje je crna boja gore. Pa glupo, da sviša na malo ove šare. Da, glupo je, dole da. Ako može, znači idemo ovako do ove šare su da je bolje stvar. Isto ovo. To, tamo ću uzemo crne, čao. Ajde neka bude. Dok Melit radi ovde, ja mogu kuhinju tamo da stajem. Onda uzet ćemo ovde još, završimo, ako treba, bela kočica. Ovdje treba što nam mislim, tri kvadrata ne bi trebalo više. Da, boga mi. Tri. Više. Četiri. Tri, treba će, neka bude četiri, treba će nam za kuhinju. Ma koliko i tri? Dva kvadrata, mislim. Tri, tamo. Osam ima ovih u kutiji kočica. Osam ima? Da, izbroji koliko tu treba. Znači ovde treba dva, tri, pet kočica na ovom delu. Šest, sedam, osam, devet, deset, jedanest. Tu su kre, 12, 14. Pa treba jedan. Tri, četiri paketa. Pa to je to. Ti četiri kvadrata. Ništa, to ćemo da uradimo, dajde, šta da radimo, dajde da usiramo, da uradimo kako treba, brate, neću više, muka mi od repova, od fušeraja, muka mi stvarno, brate. Imamo i tu ovaj stup, ne zatvaramo, imamo i, da što ti kažem, treba ti. Kod brata. Ne može ovako, ja sam mislio da će možda biti. A se vidio plafon, se vidio plafon. Vidio sam. Aromani ti. Što je, koji su? Stavio sam traku, sve. Super, brate. To je kad završim ili do kraja pločice, uradimo podlogu, izvučem gled, to je to dole, brate. Tamo dok ovdje radi keramiku, ja ću tamo da uradim za kuhinju. Okej, okay. Slušaj, ako ajmo Gile, skupimo mala, to je dosta danas. Mene treba da postavi još ovo i završamo. Pirke potrošio materijal, Besim je završio svoje deo posla, Žohar je uradio to što je uradio. Je pošteno? Žohi, Avakari vamo dođi sine, ajde. Dugo nisi radio odjevu klipa, drugo nisi pozdravio fanove. Hoću da čujem tvoj utisak, kako se osjećaš, sad si opet fizički radnik. I opet napreduješ ka majstorskom mestu, znači radiš struju, bio si na lopati, sad si opet prešao na struju, pa na vodu, nisi više direktor, nećeš biti više ni šef, itd. itd. Izvoli. Kako ga kanali. Pa istina živa. Uvijek smjena, hvali, idemo dalje. Ovo to ću svima da se zahvalim na gledanju, na praćenju, svi koji su na Patreon, pa na mnogo znači da poznajem Nevenu Leskovac, Kolor, unutrašnjih radova. I hoćemo da kažemo, izvinite što te prekidem,
da uskoro prelazimo na sajt. Znači, vjerovatno danas, sutra prelazimo na sajt i tamo čisto se kaču klipovi, tamo će ljudi moći da se pretplate. Polako, što bi rekli, prelazimo sa Patreona na našu aplikaciju. Eto, izvoljno stavi sad. I da kažem da na našem sajtu možete poručiti www.zaleprodukcije.com, ima sve vrste u prodaji. 2300 su, ja mislim. Tako da. Bez porodnje. To nije skupo, kvalitetne su, nemam sad na sebi. Ali evo ima ovu. Ima. Kape žele. Želim da se svima zahvalim, svim pratiocima, svim gledalcima. Besime, si zadovoljan, Besime? Brate, ali vidiš ovu lepotu, brate. Je danas bilo sloge na poslu, je išlo kako treba sve? Sve normalno. Odrađen je posao. Nemoj ti, daj. Da. Jeste? Jeste, više se radi sa prskom. Sa prskom se više radi? Da. Znači gasi da ih, ha? Gasi. Nemo, on gasi kameru, ajmo sino, ovo mora se završiti danas. Pa ti da li hoćeš za 20 minuta ili 2 sata, ne zanima. Pa da li, ja nemam vremena da vam samo svi bude ceo dan, brate. Pa to, dobro. E, to je najveći problem ove priče, brate. Pa dobro, ima danas učinka. Bije učinak. Lepo smo radili danas. Niste se umorili, nije bilo stresa, lagani ste, završen je posao tako. Ono što je rečeno, određeno je. Određen je deo struje, određen je gips kupatilo hodnik, određeno je špaletna hodnik, uradio si gore table, mrežica, ispona, da se pirke je stigo, evo dok je stigo, sutra, pa dobro. Nastavit će, završit ćemo sutra, mi ćemo sutra ovo i tako sve i dalje. Nisu to ove cigle pa samo pako. Tako je, ništa, to je to, hoćemo, pozivimo se fanove, hoćemo. Da se zahvalimo svima. Šerujte, hvala vam puno, svi koji su nam na Patreonu, da se vidimo u sljedećem klipu. Ćao braćo, sve najbolje.